Mrtvo petomesečno tele sa pokidanom utrobom bio je vrlo neprijatan prizor koji su zatekli u porodici Vujin kada su krenuli u redovni jutarnji obilazak svoje stoke. Sinoć je, kaže Miodrag Vujin, čuo da se nešto dešava kod junadi te je izašao napolje i uspeo da rastera nekoliko pasa. Nema sveta, ne vidim. Ja sam od sve te moje taktike, ja znam šta treba da uradim. Ja sam toliko udario drvetom u kapiju da je kapija preknula i oni su odmah pobegli, njih 3, 4, 5, šta ja znam tamo. Ja sam bacio jedno drvo za njima i vidio sam sam da je jedan šaren. Mislio je da će sve biti u redu, te je otišao na spavanje, a po običaju, čim je svanulo, prvi je krenuo da nahrane stoku. Međutim, čim je ušao u štalu, video je neprijatan prizor. Kad je pogledao, leži june, pokidano, i treba, onda smo ga ja i sin izvukli. Mi smo prijavili veterinarki, izvali smo i zoohigijenu, oni su nam rekli da zovemo policiju, pozvali smo policiju, oni su rekli da nemaju ništa sa tim i ništa više. Zvali smo opet zoohigijenu i oni su rekli da će doći i to je to. Šteta iznosi oko 800 evra. Juna od 250 kg kreće se od 600 do 700 evra, možda i više. Ovo, nažalost, nije prvi put da su psi ušli u dvorište i obore u ovom gazdinstvu. Pre par godina rastrgli su vepra, zatim ovcu i dvoje jagnjadi, također još jedno tele, ali domaćini nikad nisu te slučajeve nikome prijavljivali. Ekonomsko dvorište i obori nalaze im se na otvorenom, izlaze na baštu i čini im se nemogućim da se zaštite. Zakon ne valja. Šta će nama tolke keretine? Govedarstvo je inače porodična tradicija kod Vujinovih i trenutno imaju oko 35 goveda i 50 svinja i strahuju da se slična situacija ne ponovi.